Sponzor emisije. Premijer taksi. Više od taksija. Dobro večer, poštovani gledalci, i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Zdravlje na dar. Vaš i moj večerašnji gost je doktorka Dušica Toljić-Šuluburić, internista, endokrinolog. Dobro večer i hvala vam na izdvojenom vremenu za gostovanje na regionalnoj televiziji Telemark. Dobro večer i moje zadovoljstvo također. Dosta je tema koje bi trebalo večeras da obradimo, ali mislim da je goruće pitanje vezano za ljude sa kojima najčešće stupate u kontakt, a to su pacijenti sa povišenim vrednostima šećera. Sve se iskomplikovalo epidemijom COVID-19. Evo, najnovije informacije kažu da je virus ponovo aktiviran i da situacija nimalo nije lepa za čuti. Recite mi pre svega, zašto je COVID-19 opasan za ljude koji imaju šećer? Ja sam namerno stavila ovu masku večeras na početku ovog razgovora, bez obzira što nas dve držimo socijalnu distancu, da bih pokazala koliki je značaj nošenja maske i da bih pledirala na sve u Čačku da zaista krajnje ozbiljno i odgovorno krenu da nose masku, bilo da su dijabetičari ili ne, jer će nošenje maske na neki način štititi svoje komšije, štititi ljude koje susreću i sebe sama. Tako da početak emisije zaista bih želela da počnem sa ovom pričom. Nosite masku i držite socijalnu distancu jer je to način da pomognete sebi i drugima. A sada poneka reč o dijabetesu i COVID-19. Ja moram da kažem da je ovo bolest koja je za lekare, za sve nas, zaista velika nepoznanica. Mi znamo relativno malo o ovoj bolesti koja se javila zvanično negde 31. decembra, nezvanično sad čujemo da se ona javila i ranije i u evropskim nekim zemljama, u Francuskoj, u Italiji, a Boga mi sad kažu i u Sjedinjenim državama. U svakom slučaju radi se o virusu koji napada sve ili manje više sve organe u telu, a dijabetičari kao jedna posebna populacija ili grupa ljudi su posebno na nju osetljivi. Dijabetičari su u stvari ljudi kod kojih je problem nastao u tome što njihov imunološki odgovor nije isti kao kod ljudi koji su zdravi. I zbog toga oni su posebno podložni prema COVID-19 i razvijaju ozbiljnije tipove ove bolesti. S druge strane, nije samo to razlog za njihovu ozbiljnost bolesti u COVID-19, već i činjenica da je kod njih najčešće, vrlo često prisutan veliki broj, mi lekari kažemo, komorbiditeta. Odnosno, oni pored dijabetesa najčešće imaju gojaznost, najčešće imaju povišen pritisak ili kardiovaskularno oboljenje ili oboljenje bubrega, a to su sve faktori koji izuzetno značajno doprinose težini slike u bolesti COVID-19. Evo o čemu se radi. U našem telu, ja znam da ste i vi čuli i brojni pacijenti su čuli da li treba koristiti lekove iz grupe AC inhibitora, to su, znate, da nabrojim desetak njih, Tritace, Monopril, Skopril i tako dalje. I tu je bila velika nedoumica, a zbog čega se ta nedoumica javila? Zbog toga što se ti receptori, znači AC2 receptori i neki drugi koje mi zovemo DPP4, to su u stvari receptori za koje se vezuje i virus COVID-a. I sad, zavisno od rasprostranjenosti tih receptora u određenim organima, taj virus se više ili manje vezuje u različitim organima. Najveća ekspresija, posebno govorimo o AC2 receptorima, znači je ekspresija, najveća izraženost tih receptora je u srcu, zatim u bubregu, ali i u tankom crevu, mi kažemo ileumu, mokraćnoj bešici i plućima. I od tada kad vi pogledate, tačno ti organi su i zahvaćeni najviše u infekciji virusom COVID-19. Jer imate kardiovaskularno oboljenje, jer imate oboljenje pluća, jer imate proliv, vrlo često ste čuli, pacijenti sa visokom temperaturom dobiju proliv, to je zbog receptora na ileumu, ili imate probleme koje se odnose na bubreg.
Sve to je, znači, povezano sa receptorima na određenim organima. I ono što je jako važno, neka to bude naša prva poruka, ne treba prekidati sa korišćenjem lekova koje su pacijenti iz te grupe ranije koristili. Pokazano je da njihovo dalje korišćenje ne donosi nikakvu štetu, naprotiv. Da. Upravo ste rekli jednu vrlo važnu stvar. Dosta je nedoumica. Sa kojim se najčešće nedoumicom srećete u vašem radu? Šta je ono gde možda dijabetičari sada ponajviše greše? Ukoliko, naravno, ne nose prvo maske, ukoliko se ne štite, ne drže socijalnu distancu. Da li je, isto je važno pitanje, da li su oni u stalnom kontaktu i da li im je omogućen stalni kontakt sa svojim izabranim lekarima kada je dijabetes u pitanju? Mislim da nije. Ne mogu da tvrdim, mislim da nije. Mislim da su brojni lekari koji su izabrani lekari angažovani u COVID ambulantama ili su angažovani na drugim radnim zadacima, jer je sad na leđima lekara i zdravstvenog sistema Srbije zaista ogromno breme. Uz sva ona oboljenja koja su postojala i pre COVID-a, dodajete sad jednu jako ozbiljnu, kažem, infekciju koja pogađa malte više sve organe i koja može da razvija, znate šta, i ozbiljne kliničke slike. Jer COVID infekcija u 80%, to je tačno, razvija lakše oblike, ali u 14% teške, a u 5% kritične. Znači, svaki peti bolesnik koji razvije ovu bolest zahteva bolničko lečenje. E sad, vi kad vidite koliko je ogromna masa ljudi koja se razboljeva širom sveta, onda shvatate koliko je to jedno ogromno dodatno opterećenje za zdravstveni sistem svih zemalja, pa i naše domovine u kojoj mi živimo. Tako da moj odgovor na pitanje, mislim da to nije dovoljno u ovom trenutku. Ali to vaše pitanje daje odmah jedan predlog. Znate, prevencija je suština svake priče. Prevencija da se ne dobije šećerna bolest ili prevencija da ako imate šećernu bolest pokušate da sprečite da dobijete infekciju COVID-om. Kako to možete da ostvarite? Prevencija da ne dobijete šećernu bolest znači pokušajte da ne budete gojazni. Znači, to je prva stvar. U COVID-u vrlo teško možemo da savjetujemo ljudima pojačanu fizičku aktivnost, posebno u onim periodima kad smo mi imali i policijski čas. Pa onda mi imamo brojne ljude koji su u izolaciji. Vi kad ste u izolaciji ne možete da imate adekvatnu fizičku aktivnost, sem ako živite u nekom selu, što preporučujem srdačno svima kojima je to mogućnost. Pa onda možete da šetate kroz šumu ili već gde. Ljudi koji su u gradu, koji žive u stanovima, manje više su zatvoreni u tim stanovima, nemaju fizičku aktivnost, znači ne mogu na taj način sebi da pomognu. Ali šta oni mogu? Oni mogu da se pripreme za priču kada ima već šećernu bolest, da znači kažu, ok, ja imam šećernu bolest, ja moram da znam u toj svojoj šećernoj bolesti, ako dobijem COVID, šta ja treba da radim? Kome da se javim? Tako je. Prvo moram da znam koju vrednost šećera ja treba da imam. Drugo, treba da obezbedim... Znate šta, ljudi za kuću obezbede šećer, brašno, ulje. Dijabetičar mora da obezbedi dovoljnu količinu terapije kojom se leči, dovoljnu količinu traka kojima će kontrolisati svoje vrednosti šećera u krvi i dovoljnu količinu traka kojima će proveravati prisustvo ketona u mokraći. Znači, oni prvo moraju na taj način da se obezbede. Oni moraju da budu u kontaktu sa svojim izabranim lekarom. Da bi dobili recepte i uzeli te svoje lekove, mislim da se daje 3 meseca unapred, mislim da ne bi bila loša inicijativa. Ja naravno ne plediram da sam ja ta koja opredeljuje kako će u ovoj državi nešto da se kreće, ali prosto predlažem. Iz struke dolazite, najbolje znate. Vi ste u direktnom kontaktu. Mislim da bi bilo jako dobro kad bi mogli da se daju ti recepti na duži vremenski period ili da se eventualno odradi preko volontera kućna dostava. Da oni jednostavno rečeno ne bi bili u prilici da dolaze često u dom zdravlja, onda izlažu riziku. Tako je, i da se izlažu riziku od bolesti. Znači, prvi predlog je obezbedite sebi dovoljne količine terapije, onoga što vam treba, lekova, traka i tako dalje. Pokušajte da to ostvarite na način koji će minimizirati vaše prisustvo u domu zdravlja, odnosno da ili dobijete lekove za duže vreme, ili da pokušate da to ostvarite preko kućne dostave. Druga stvar, obezbedite telefone. Ako stvari krenu u pravcu koji nije adekvatan, da znate koga treba da pozovete, kome treba da se javite.
Ranije su to bili telefoni epidemiološke službe koje se odnose na COVID, mislim da je to i sada tako. Takođe telefon doma zdravlja svog izabranog lekara. Ja ću sigurno biti u prilici da predložim, ne znam da li će biti mogućnosti za tako nešto, ali mislim da bi bilo dobro da se otvori jedna telefonska linija u kojoj bi mi, koji radimo sa dijabetičarima, neka to bude jednom nedeljno, bili u prilici da se javljamo njima na pozive i da im objašnjavamo šta da rade u konkretnoj situaciji u kojoj se oni nalaze. Jer oni sada mogu da dođu samo kao prioritetni uputi. I ne treba da dođu na drugi način. Zbog toga što je bolnica preopterećena, što je jako veliki broj obolelih ljudi itd. Ali da imaju mogućnost da na neki način dobiju savet, informaciju šta učiniti u određenoj situaciji u kojoj se oni trenutno nalaze. Ja sam zaista ubeđena da endokrinolozi koji rade u Čačku su dovoljno iskusni, dovoljno u prilici da mogu to da obave bez ikakvih problema. Tako da ja se nadam, vidjet ćemo, ne znam kako će to da bude, evo to sam danas dobila kao ideju jer je juče došla jedna žena u bolnicu sa nekom visokom vrednosti šećera od gotovo 30 i acetonom i tako dalje, nije mogla drugačije da dođe, nego je došla sa nekim uputom koji je čak bio i neadekvatan, ali smo ipak ispoljili razumevanje za sve to i ona je sad smeštena u bolnicu. Nadam se da ćemo, koristeći se svim tim, moći da im izađemo više u susret, da bi oni prosto znali i da ćemo isto tako taj telefon nekako preko medija objaviti, da bi oni prosto mogli da znaju kome da se jave. Ne mogu da vas ne pitam koje su to situacije i koje su to stanja kada je neophodno da se pruži pomoć sa višeg medicinskog nivoa. Šta oni osjećaju? Naravno. Koje su Znate šta, postoje dva tipa šećerne bolesti. Jedno je tip 1 šećerne bolesti i to je bolest koja zahteva primjenu insulina od početka, koja je karakteristična najčešće za mlade ljude, mada ne mora da bude tako, koja nije povezana sa gojaznošću. I ti pacijenti, znači u svakoj infekciji, pa i infekciji COVID virusom, imaju opasnost da će razviti stanje koje mi zovemo ketoacidoza. To je stanje koje zahteva bolničko lečenje. Kako će oni to da prepoznaju? To su ljudi, odnosno mladi pacijenti, koji osjećaju mučninu, povraćanje, bol u trbuhu, ubrzano dišu, imaju zadah na aceton, najčešće imaju povišenu temperaturu, ali ne moraju da imaju, znači povišenu temperaturu. Znači, to su znači simptomi koji će njima ukazati da oni moraju da se jave kod lekara. Vrednosti glikemije takođe preko 15, o tome ćemo nešto kasnije nešto više govoriti. Znači, i onda ako on ima trakicu, a spremio se da je ima, pa je umočio u mokraću i vidi da ima aceton u urinu, on kaže, ja moram da se javim kod svog lekara izabranog, moram da idem u bolnicu. Znači, svako povraćanje duže od 6 sati zbog dehidratacije, svaka vrednost glikemije visoka duže od 24 časa, zahtevaju kontakt sa lekarom. To praktično znači da svako se javlja svom izabranom lekaru, dobije adekvatan uput i onda se upućuje u bolnicu pod specijalnim načinom prijema pacijenata. Kako izgleda taj način prijema? To sam baš htjela da vam kažem. Adekvatnost uputa je jako važna. Jer za pacijente kojima to zaista treba, treba izdavati prioritetan uput. Uputi bez termina podrazumevaju zakazivanje u roku od mjesec dana. U ovim uslovima mi ne znamo, iskreno da vam kažem, kada će biti taj termin za mjesec dana ili u okviru tih mjesec dana, jer se, kao što vidite i sami, situacija vezana za COVID menja iz dana u dan. I čitava bolnica i čitav zdravstveni sistem u našoj domovini se menja i prilagođava iz dana u dan. Tako da, ako je nekome zaista potrebno, a evo rekla sam kad, znači ako povraća, ako ima visoke vrednosti glikemije duže od 24 časa, ako je dehidrirao, on mora i aceton u mokraći da se javi odmah kod svog lekara koji će izdati prioritetan uput i sa tim prioritetnim uputom taj će pacijent biti pregledan u Čačanskoj bolnici tvrdim u roku od 24 časa. E sada sve to komplikuje COVID-19. Šta se dešava sa pacijentima koji su šećeraši, a imaju, pozitivni su na koronavirus? Koji su to simptomi? Šta oni osjećaju? Iste respiratorne ili automatski to kreće jedna dramatična slika? Znate šta, dijabetes i COVID-19 iz perspektive onoga što mi u ovom trenutku znamo, to volim da naglasim, jer se to menja, to je živa stvar. Rekli ste da je to izuzetno nepredvidiva bolest. Jeste.
U ovom trenutku se zna da recimo najčešći, mi lekari kažemo, komorbiditet kod ljudi koji imaju COVID je povišen pritisak. Negde oko 21%. Znači, svaki peti pacijent koji ima COVID ima povišen pritisak. Drugi po redu, verovali ili ne, je dijabetes. I to je negde nešto preko 10%. Znači, svaki deseti pacijent sa COVID-om ima dijabetes. A zbog čega je to bitno? Iza njih su i kardiovaskularna oboljenja sa 8,4%, čak i maligniteti, čak i ono o čemu se najčešće priča, oboljenja respiratornog sistema. Znači, dijabetičari su češći u populaciji obolelih sa COVID-om nego ovi drugi na koje češće mislimo. Zbog čega je to izuzetno značajno? Zbog toga što dijabetičari su skloni da razvijaju teže kliničke slike. Ali ne svi. I tu je ono zbog čega ja mislim da ova emisija večeras ima izuzetan značaj. Ja se nadam da će imati značaj. Ako su ljudi dobro glikoregulisani i ako je njihov šećer ispod 10, preko 98, gotovo 99% dijabetičara će preživeti COVID-19. A ako su njihove vrednosti glikemije visoke, preko 10, smrtnost je, umjesto da bude 0,9, 1 ili 2%, negde po nekim studijama čak do 10%. Od 7 do 10% zavisi od studije koja je rađena. Znači, 7 do 10 puta povećavate sebi šansu da izgubite život ako nemate dobre vrednosti šećera u krvi. I opet se sve vrti oko samo discipline, samo regulacije. Apsolutno. To je ono što mi hoćemo i da ohrabrimo pacijente sa dijabetesom, da rade redovne kontrole nivoa šećera u krvi. I to evo koliko je dovoljno. Znači, ako dijabetičar dobije COVID, ali ima blagu formu, to je onih 80% ljudi koji imaju blagu formu ovog oboljenja, ono što je važno je da on nastavlja sa svojom redovnom terapijom. Znači, ne treba da prekida sa svojom terapijom dijabetesa. To je jako važno. I on treba da kontroliše nivo šećera u krvi 2 puta dnevno. Ako taj pacijent primeti, neki dijabetičar u COVID-u, da on učestalo mokri, da gubi u težini, da žeđa, to su simptomi da su njemu visoke vrednosti šećera u krvi, on treba da proveri vrednosti šećera u krvi i da se na adekvatan način koriguje terapija. Ukoliko su vrednosti šećera preko 12, kod njih se mora uvesti insulinska terapija za koju se pokazalo da je od najveće koristi kod dijabetičara sa šećernom bolesti. Znači, proverite šećer. Ako primetite, govorimo o tipu 2 dijabetesa, o tipu 1 smo rekli. Znači, ako primeti da se povraća, da ga boli trbuh, da se osjeća na acetonu itd., uradit će šećer u krvi. Ako je preko 15, proverit će aceton. Ako je pozitivan u tim stanjima, jeste, ide u bolnicu. To je tip 1. I oni realno treba da mere šećer u krvi na 4 sata. Oni imaju dovoljno traka, verujte mi. Oni dobijaju od ove države mnogo traka, mnogo je uloženo u to. Treba da određuju šećer u krvi na 4 sata. To je tip 1, mladi ljudi. Tip 2, to su ovi gojazni, stari ljudi. Znači, ukoliko oni primete da piju puno tečnosti, da često mokre, da gube težini, proverite šećer. Ako je šećer do 10, korigujte terapiju, malo preko 10, ako je preko 12, insulin. Šta je jako još važno? Ako pacijenti sa dijabetesom dobiju nešto ozbiljniju formu COVID-a, recimo imaju groznicu, jako je važno da prestanu da koriste lek koji se zove metformin. To je inače, ja mislim, kamen temeljac terapije dijabetičara, sjajan lek, ali ne tad i ne tu. Znači, to je ono gluforming, glukofag i tako dalje. Znači, dijabetičar koji dobije groznicu u COVID-u treba da prestane da koristi gluformin. Dijabetičar koji ima proliv, povraćanje, dehidrira u COVID-u,
treba da prestane da koristi lekove, mi to kažemo SGLT2 inhibitore, jeli? Odnosno, ja ću reći, to je Forxiga i Jardiance. Namjerno govorim nazive, ona imena naravno, da. Koje pacijenti će prepoznati i znati, jer ja njima na latinskom da govorim na generičko o tome, ime, čini oni mi to se ne da gubi smisao. Da. Znači, obavezno treba da prestanu da koriste te lekove. I treba da uzmu lekove iz druge grupe, za koje se pokazalo da su korisni u ovim stanjima. Znači, zameniti oralnim antidijabeticima iz grupe DPP-4, to su lekovi, to mora da dođe kod lekara. Mm-hmm. To ne može dijabetičar sam. Znači, on ako primećuje da ima groznicu, da mu šećer skače, on mora da kontaktira lekara koji će mu reći, ok, ti sad treba da uzimaš lek iz druge grupe, recimo taj se lek zove, verujte, ne reklamiram nikoga, naravno, ovo je vrlo važno da kažem. Zove se on gliza, tako je. Znači, probati sa tim DPP-4, jer šta je važno? Važno je da oni imaju dobre vrednosti glikemije. Koje su ciljne vrednosti? Ciljne vrednosti glikemije su kao i kad nemaju COVID, od 6 do 10. Neki malo strožiji kažu od 4 do 8. Ciljna vrednost hemoglobina A1c je i dalje ispod 7. Za dijabetičare koji su na pumpi, mi imamo izvećan broj dijabetičara koji koriste insulinske pumpe, neki tir, odnosno, da ne govorim engleski time in range, odnosno vreme u opsegu koje je tražen, treba da bude preko 70%. Znači, ostajemo na istim ciljevima koje smo imali i pre COVID-a. Mm-hmm. Samo sad to drugačije radimo. Mm-hmm. Menjamo jedan lek drugim lekom, jer ovaj lek ne sme da se koristi. Znači, ponovit ću, ako imaju groznicu, ne gluformin, a oni imaju groznicu. Mm-hmm. Ako imaju proliv, povraćanje, dehidraciju, ne Forxigu i Jardiance, koji su sjajni lekovi, dobili su do ogromnog poboljšanja u preživljavanju dijabetičara sa kardiovaskularnim oboljenjem. Da, ali ne sad. Vratit ćemo se mi na to kad prođe COVID. Mm-hmm. Kad prođe njihova infekcija COVID-om. Mm-hmm. A ako je glikemija u tipu 2 preko 12, treba preći na insulin. I šta taj dijabetičar kući treba da radi? Eto, to je moje jedno sledeće pitanje, naravno. On treba da meri šećer u krvi, mm-hmm. on treba da meri temperaturu, on treba da meri telesnu težinu. Mm-hmm. Čim mrša, znači da su njegove vrednosti šećera u krvi najverovatnije povišene. A ako je vrednost šećera u krvi preko 15, treba da određuje aceton u urinu. Četiri stvari, verujte mi, vrlo jednostavne. Koliko često da meri šećer u krvi, 2 puta dnevno ako je na oralnim antidijabeticima, 4 puta dnevno ako ima komplikovanu bolest COVID-a ili ako je tip 1 šećerne bolesti. Mislim, na 4 sata, jel? To je znači 6 puta dnevno. Znači, to je toliko jednostavna preporuka. 4 stvari koje svako od njih može da radi kući. Temperatura, telesna težina, glikemija, i to od 2 do 6 puta, zavisno od bolesti. I te sve informacije vama kao lekarima koji primate takvog pacijenta izuzetno puno znači. Kako da ne, pa mi na taj način, da im pomognete. Kako su vaše iskustva? Da li smatrate da su ljudi osvećeni po pitanju važnosti kontrole telesne težine, kontrole šećerne vrednosti šećera u krvi? Da, malo pre ste pomenuli brojke. Samo u Čačku imamo preko 4000 obolelih. Ta Jest. Brojka varira, tu ima dosta i dece i omladine. Kakva su vaša razmišljenja na tu temu? Da li smo mi osvešćeno društvo po pitanju šećerne bolesti ili uvek moraju da budu čak i medijska podsjećanja ljudi na važnost, koliko je bitno da smo da znamo koliko je dijabetes ozbiljno oboljenje? Pa, bez šta? Obzira na COVID-19 da, ili ne. Da. Znate šta, ja mislim da se napreduje. Ja mislim da mi napredujemo. Mislim da smo svesniji nego što smo bili. Mm-hmm. Mislim da uvek ima mesta za napredak dalje. I mislim da će to verovatno i neki novi ljudi i neke druge okolnosti iziskivati. Mi mm-hmm. prosto moramo da napredujemo i kao država, i kao društvo, i kao lekari, i ja se nadam kao grad, i kao zdravstveni sistem i tako dalje. Duboko zahvalni svima koji nam pomažu. I kompanijama, i proizvođačima lekova, i medijima, medicinskim sestrama, ljudima na terenu, lekarima, duboko zahvalni svima na milimetru pomoći, jer je taj milimetar u pravom pravcu. Zašto je to
posebno još važno, znate kako, gojaznost koja je u stvari takođe jedna pandemija, koja prethodi ovoj pandemiji COVID-a, je dovela do jednog masovnog oboljevanja od dijabetesa. 90% ljudi sa dijabetesom su ljudi koji imaju tip 2 šećerne bolesti, a to je nekako vezano za gojaznost. I sad se mnogo radi na tome da se pokuša da deca ne budu gojazna. Vi znate da je sve više gojazne dece sa sedentarnim načinom života. Nije to više samo da odrasli ljudi sede, sad sede deca na kompjuteru, na tabletu, na mobilnom telefonu. Ne umem da objasnim kolika mi molba bila za roditelje da probaju da svoju decu, bez obzira što ja znam da je ovo doba tehnologije, da svoju decu na neki način upute da rastu onako kako su oni rasli. Da se igraju na igralištima, da trče po livadi, da skaču, da budu deca. Da imaju tu fizičku aktivnost koja će pomoći da ne budu gojazna. I sad opet COVID i gojaznost. Nekako se sve jedno s drugim vezuje. Ja ne znam da li znate za podatak da je gojaznost takođe izuzetno važan, nažalost nepovoljan faktor u preživljavanju od COVID-19. I to je jedan i od razloga zašto dijabetičari imaju povećanu smrtnost, zato što su u ogromnom procentu gojazni. Zna se da ljudi koji spadaju u grupu izrazito gojaznih, mi lekari kažemo imaju body mass indeks preko 35, 86% njih zahteva respirator. I sad kad vi znate da je preživljavanje na respiratoru koliko je, vi onda shvatite koliko je ta gojaznost uvod u dijabetes, uvod u hipertenziju, uvod u kardiovaskularna oboljevanja, a onda dijabetes, kardiovaskularno oboljenje, hipertenzija, zajedno predstavljaju trijas koji dovodi do problema vezanih za COVID-19 i koji te pacijente gura u onu grupu ili teško ili kritično oboleli. Sada bih priču krenula u kontrasmeru. Vi ste došli iz dežurstva, juče ceo dan ste radili od ujutru, celu noć, jutro ste sve vreme radili, vi ste preko 24 sata budni, ako se ne varam, ako sam dobro izračunala. Došli ste potpuno sveži ovde u emisiju. Kako se lekari bore sa COVID-19 situacijom? I vi ste generalno i heroji ove čitave priče. Pa sada hajde da shvate i gledaoci koliko je važno da vama ne otežavaju posao i kako se vi uopšte, gde pronalazite snagu za ovu situaciju. Znate šta, ja zaista verujem, vi znate da sam ja imala i nekakvu ličnu priču, krajnje neprijatno vezano za ovu infekciju. I ja moram da kažem da se sve moje kolege zaista maksimalno zalažu da se čitavo rukovodstvo ustanove u kojoj ja radim, ja to vidim, maksimalno bori da se prilagodi okolnostima koje su tu oko nas, da se taj tim kojim rukovodi dr. Mihajlo Luković takođe, naravno i drugi lekari, dr. Sretenović, gospodin Milun Todorović, mislim u tom timu, ispravite me ako grešim, jer ja i ne znam koji sve u tom timu jeste. Daista daju ljudi sve od sebe. Da li je dovoljno? Možda nije. Ali da li svi ljudi daju sve od sebe? Znate šta, ja svakoga dana dolazim u situaciju da vidim oko sebe ljude. Ja sam, kažem vam, namerno donela masku da molim ljude u Čačku da nose maske. Ja svakoga dana vidim ljude koji idu oko mene, koji su u pekari, koji su u KMN-u, koji su ma svuda gde se krećem i koji ne nose maske. I kada im kažete da treba da nose maske, znate šta, ne mogu da grešim dušu, prećute ili izađu napolje. Pa neko što ta maska dukata može da se sašije, ali dajte da probamo da smanjimo teret koji je inače prevelik na leđima zdravstvenog sistema koji, ako nešto se ne uradi u jednom trenutku, pazite, kao u drugim državama, pa nije to beskonačno. Nema ništa što je beskonačno. Znači, probajte da sami, noseći maske, držajući distancu, perući ruke, alkohol koristeći u adekvatnom smislu, znači,
pranje ruku kad ne možete na vodom, alkoholom. Jednostavno rečeno i korišćenjem vitamina, suplemenata, zdravog načina hrane, ishrane i života koji treba da promovišemo uvek i svuda, da na jedan način mi probamo da štiteći sebe, štitimo i druge. Baš tako. Olakšavamo i onima koji mnogo veći teret od nas. Štiteći sebe, štitimo i druge. I ja ću se opet vratiti na dijabetičare, jer ja znam kroz koju golgotu oni trenutno prolaze. Ljudi su uplašeni. Smanjene su mogućnosti za zakazivanje termina, za posete lekarima. Da se ne lažemo, plaše se da dođu u bolnicu. Plaše se da dođu bilo gde. Pa čak i u dom zdravlja. Tako je. Ali šta mi hoćemo da poručimo dijabetičarima? Da je strašno važno da rade na prevenciji toga da ne dobiju koronu. Da drže distancu više nego drugi. Da nose masku više nego drugi. Da vode računa da im vrednosti šećera u krvi ne pređu 10. Jer ako budu između 6 i 10, 99% će preživeti koronu. Znači, privileže se grupi onih ljudi koji su pod znacima navoda normalni, odnosno onima koji nisu dijabetičari. Da kontrolišu nivo šećera u krvi. Da kupe trake ili da nabave trakice te za ketone i da ih drže u kući. Da imaju dovoljnu količinu lekova u kući ako se nešto desi da mogu sebi da pomognu. I da imaju telefon na kome će znati, ok, ako se nešto dešava, ja ću okrenuti dom zdravlja svog izabranog lekara i on će mi pomoći. Uputit će me kao prioritetan uput u bolnicu ili će me svojim savetom uputiti šta ja treba da uradim i šta treba da pomenem. Znači, mi moramo uraditi nešto. Vidite, ljudi sa dijabetesom tip 1, ako imaju povišene vrednosti šećera u krvi, recimo preko 10, neka im ovo bude savjet. Neka iskoriste i ovu emisiju za nešto što će za njih biti korisno. Zato i jesmo ovdje. Oni treba da dobiju ekstra bolus insulina. Oni znaju šta to znači. Znači, ako imate vrednosti šećera u krvi preko 10, ispod 15, vi ćete sabrati koliko dnevno u toku dana koristite insulina. Jednostavno, ako koriste 4 puta, sabraće sve to 4 zajedno i znaće vrednosti šećera preko određenog 10% toga je ekstra bolest. Preko određenog 15%, u svakom slučaju 10 do 20% insulina, recimo, dobija, ja ću sada karikiram, 12, 10, 8, to je 30 jedinica i uveče 20, 50. 10% toga je 5. Znači, nek doda 5 jedinica insulina kao ekstra bolus i može da ga ponavlja na 4 sata dok ne dođe do ciljne vrednosti šećera. Evo, to je savjet kako da sebi... Savjet iz prve ruke bez tako je. Poziva, da, da, da. Bez toga, znači neka znaju, okay, ako imaju povišene vrednosti šećera, neka saberu koliko dobijaju jedinica u toku dana, neka izračunaju 10%, to je 10. deo, i nek daju sebi tih 5 jedinica, pa ako ne obori dovoljno za 4 sata kad mere, oni mogu opet da dodaju ponovo 5 jedinica dok ne stignu do ciljne vrednosti. Nije li to nešto što će za njih biti praktična korist ove emisije? Naravno, naravno. Bez sada već one stvari o kojima smo pričali, da ukoliko se nešto dešava, da znaju koga da pozovu. Evo, direktan savjet. Ja mislim da ovo ništa značajnije možda. Ja se zaista trudim da bude praktično, da bi ljudi znali kako će sebi da pomognu. Evo, to je sa tipom 1, a sa tipom 2, rekla sam vam, čim piju mnogo vode, čim ustaju noću da mokre, čim gube u težini, merite šećer, zovite svog lekara. Šta je želja? Šta je poruka? Znači, mi moramo da ostvarimo 3 stvari. Prva stvar je, mi želimo da preveniramo da ne dobiju COVID. Ako dobiju COVID, mi želimo da njihove vrednosti glikemije budu adekvatne. I treća stvar, da se leče adekvatnim lekovima. Znači, ako imaju groznicu, ne može gluformin, ako imaju proliv, ne može žardijans i ne može afroksiga, ako imaju šećer preko 12, a lečili su se tabletama, treba da pređu na insulin. Treba da pređu na insulin, da. Jasne. I naravno, higijensko-dijetetski režim ishrane koji je apsolutno... Beskonačno bitan. Beskonačno bitan. Da li... Gojaznost, pokušavati. Znate šta, svi se goje kad su u karantinu, kad su zatvoreni u stanu. Bez kretanja. Pokušajte, tako je. Pokušajte, znajući da kad se mnogo ugoje, ljudi završe na respiratoru i nažalost, vrlo često izgube glavu. Znate šta, kad čujete informaciju pa je umro neko, pa onda kaže imao je komorbiditete.
Najčešći komorbiditeti koji su doveli do toga su ili srčana bolest, ili je dijabetes, ili je bubrežno oboljenje, ili je povišen pritisak, ili je gojaznost. Znači, dijabetičari koji imaju neku od ovih komorbiditeta, dajte, borite se da sve te komorbiditete vratite u normalu. Merite krvni pritisak, uzimajte redovno terapiju, nemojte dozvoliti da imate neregulisane vrednosti šećera u krvi. Također, ako imate srčano oboljenje, koristite redovno svoju terapiju za srčano oboljenje. Smanjite komorbiditete. Ne samo što ćete imati dobre vrednosti šećera, nego smanjujte svoje komorbiditete i koristite lekove koji su adekvatni za stanje u kome se nalazi. Ne mogu da vas ne pitam vezano za COVID-19 infekciju. Čini mi se da ovih dana imamo i neke oprečne informacije u medijima. Vi ne možete i pre početka ovog razgovora, vodili smo vrlo zanimljiv razgovor gde ste vi rekli da ste večeras, noćas tačnije, imali pacijenta koji potpuno izgleda zdravo i normalno, imao je izvesne probleme, a bio je COVID-19 pozitivan. Pa prosto vrlo je važno to da kažemo našim gledaocima da neko ko ima COVID ne deluje bolesno, možda deluje potpuno zdravo, potpuno obavlja sve kućne poslove, pa eto i dijabetičari kažu bio sam kod komšijama, ne, pa zdrav je potpuno, a možda je izvor infekcije. Pa to je ovo što je gospodin Kon rekao, ne znam da li ste čuli kad je rekao, pa praktično svakoga sretne ste možda je COVID pozitivan. I da s tim stupamo na ulicu kada izađemo stana. Ako vi odete u pekaricu da kupite nešto, i vi ne znate da li je taj ispred vas COVID pozitivan, jer on izgleda potpuno normalno. Ovaj čovjek koga sam ja noćas pregledala imao je neku povredu. I on je, mora da se operiše, kolege koji idu u salu, naravno idu da ga operišu, ali mora da se radi test. I on je COVID pozitivan, verujte, nema nikakve simptome vezane za COVID. To su komšije kod kojih vi odete na kafu. Kada idete na kafu, idite na otvoreno, popite kafu, odmaknite se, držite socijalnu distancu. Vi nikada ne znate da li je neko ko se nalazi preko puta vas, a posebno apelujem na dijabetičare da o tome vode računa, neko ko je možda COVID-19 nosioc, a ko pri tome nema gotovo nikakve simptome. Respiratornu infekciju, curenje nosa, kijavicu, povećenu temperaturu ili proliv, naravno, niti se žali na tako nešto. Niti se žali. Kažem vam, ja kad sam videla ovog čoveka, sinoć, pa to sam vam danas i rekla, to je jedan od tipičnih komšija koji zajedno sa nama uzima burek u pekari. I znate, ja relativno često odlazim ujutru u neku pekaru i znam ja da oni misle da ja možda malo preterujem, ali insistiram na tome da onaj ko ide za mnom u pekaru ili ispred mene ili nosi masku ili drži rastojanje. I zbog sebe i zbog njih. Štiteći sebe, štitimo i druge. Evo, pred sam kraj razgovora nisam vas pitala, je li je bilo izuzetno, kao i sve naravno što ste do sada rekli, izuzetno zanimljivo. Recite mi, kako izgleda čovjek koji ima najgore obrise infekcije COVID-19? Možda ljudi nemaju predstavu. Misle da je to neko ko kija, kašlje, ima malo povišenu temperaturu. To su ljudi koji leže u jedinicama intenzivne nege. Ja sam, nažalost, videla kako izgledaju osobe koje imaju COVID-19 koji se završio smrtno, a ležali su na infektivnoj klinici u respiratornom centru gde je činjeno sve što je ljudskoj moći da se pomogne, gde rade ne lekari nego heroji. Ja nemam reči kojima bih iskazala poštovanje prema onome što ti ljudi rade. Zaista. To je dramatično. To su, znate šta, ja ne bih žela da se ljudi plaše, ali verujte mi, čini mi se ponekad. Stalno se lomim, lično, kad razmišljam o nečemu, lomim se između toga da li ljudi treba plašiti ili ljudi treba opuštati. Ne znam šta bih vam rekla. Niti valja da ljudi budu suviše preplašeni, pa da onda imate one reakcije panične, gde su ljudi u panici, gde hoće da se ubiju, gde su, znate. Panično prave zalihe, namirnice i tome slično, da? Niti mislim da je pametno da se ljudi toliko puštaju, da neće da nose masku, da neće da drže rastojanje, gde mene pitaju, a jel
ta korona stvarno postoji, mada to nije u stvari neka priča. Znate, kod nas uvek imaju neke teorije zavere. Da to nije urađeno iz ovog ili onog razloga. I onda ne znam šta bih vam rekla. Reći ću vam najiskrenije. Ja, recimo, doktora Nestorovića mnogo više volim da vidim na televiziji nego neke druge članove tog tima, zato što me on opusti i zato što me nasmeje i zato što daje nadu. Pa dajte da ja budem iz te grupe lekara koji će probati da opuste i da daju nadu, da ne zaplaše. Ali ću reći samo jednu rečenicu. Verujte mi da je to jako, jako ozbiljna bolest, da napada sve organe u telu, da dovodi do bubrežnog otkazivanja, da dovodi do oštećenja jetre, srčanog otkazivanja, ne samo otkazivanja pluća, da su to ljudi koji dobijaju krvarenja, da su to ljudi koji dobijaju ozbiljne srčane poremećaje ritma, da su to ljudi koji, nažalost, izgube život jer im otkažu brojni organi u telu. A sve to može da bude mnogo blaže i mnogo bolje ako vodimo računa, prvo da ne dobijemo COVID, a drugo da dobijemo blaže oblike COVID-a. Mi ne znamo mnogo o tome, ali ja ću da vam kažem, prosto rezonski, razmišljajući o tome kao svaki drugi čovek, ne kao lekar, ako vi dobijete manju dozu virusa, pa logičnije je da će manja i biti blaža klinička slika. Ajde da probamo da dobijemo manju dozu virusa, da nosimo masku, pa iako će da bude, neka bude blaže. To je jedna stvar. A ako već dobijemo i blaže je, ajde da koristimo sve ove savete koje sam dala, pa da dijabetičari imaju dobre vrednosti šećera, da se kontrolišu, da jednostavno budu onih 99% koji će dobro proći kroz ovu infekciju, a ne u onih 10% koji loše prolaze ako imaju loše vrednosti šećera u krvi. To se odnosi i na druga kardiovaskularna oboljenja. Hajde da damo jednu pozitivnu poruku, poruku nade, ali poruku opreza u kojoj ćemo reći bolest je jako teška, o njoj znamo jako malo. Ja sam čak rekla da mnoge stvari koje sam ja znala o medicini, a neskromno zvučali, verujte mi, mislila sam da znam podosta, ova bolest je potpuno potopila. To sam mojoj deci rekla, znate, a nikome nećete reći iskrenije nego deci svojoj. Kad me oni nešto pitaju, pa kako mama ne znaš, pa kako ne možeš da mi odgovoriš, kad su me pitali i u nekim stanjima koje su za njih lično bila jako bolna, ja sam rekla, ono što sam ja mislila da znam, ova bolest je na neki način potopila. Ali evo, javljaju se studije u pripremi za ovu emisiju, ja sam vam rekla da sam ja pročitala puno toga u svetu što je objavljeno, sve što sam mogla da nađem, da bismo na neki način shvatili da izlaza ima, da je izlaz prevencija, da je izlaz javiti se na vreme kod lekara, da je izlaz koristiti adekvatnu terapiju, pa ćemo onda negde svi zajedno, i pacijenti, i lekari, i verujte, ne kao fraza, i mediji, mi samo zajedno možemo da probamo da što bezbolnije pređemo kroz ovu bolest. Država čini sve što može, mi činimo sve što možemo, mislim lekari. Dajte da svako od nas pojedinačno sa sobom porazgovara i kaže činim li ja sve što mogu. Odavno nismo imali sadržajniju emisiju, iako ovo nismo do sada uspeli da shvatimo onda šta drugo reći. Hvala vam ništa. Hvala vam još jednom. Nosite maske, hvala vam puno na pažnji i ostanite uz program regionalne televizije Telemark. Prijatno večer.